Pozdravimo Jelenu Trivan, predsjednicu Odbora za kulturu i informisanje Narodne skupštine Republike Srbije i potpredsjednicu Demokratske stranke. Dragi moji Kragujevčani, mnogo sam srećna što mogu kao i Dušan da kažem moj. I moram da vam kažem da su me ophrvale emocije jer sam pre 15 godina ovde na ovom mestu prvi put izašla na binu. Živjeli smo grozno, živjeli smo teško, ali smo imali dve stvari. Imali smo ponos i imali smo osjećanje da budućnost pripada nama. U Kragujevcu je ta budućnost već počela. Dolina gladi postala je mesto gde ljudi žele da žive. Što govori o tome da samo kada verujete, hoćete, sve možete da ostvarite. Lažu oni koji kažu da se ništa nije promenilo. Kao što rekoh, za Kragujevac je budućnost počela. Ovde u hemijskom čišćenju cenovnici pišu na italijanskom jeziku. Otvaraju se nova radna mesta, stižu investicije, rade se infrastrukturni radovi. Kragujevcu i Kragujevčanima niko to nije poklonio. To je bilo pitanje izbora. Izborili su se, tražili su evropsku Srbiju i evropski Kragujevac. Sada i drugi traže da se i kod njih živi kao u Kragujevcu. I otvorili smo im šansu. Sada cela Srbija ima tu šansu. Dobili smo status kandidata, ili da budem preciznija, osvojili smo status kandidata. Niko nam ga nije poklonio. Osvojili smo ga svojim radom, svojom verom u budućnost i pravim izborom pravih ljudi na pravo mesto. Osvojio ga je, bez lažne skromnosti, pre svega Boris Tadić. Ostalo je na nama. Da li ćemo da ga iskoristimo ili nećemo? Sve je pitanje izbora. Kao i u privatnom životu, tako i u politici. Mi treba da izaberemo da li će da nas vode politički avanturisti. Mi treba da izaberemo da li ćemo sutra biti gladni dok oni štrajkuju glađu. Mi treba da izaberemo da li ćemo glasati za ljude sa kojima sutra ne znamo u kakvoj ćemo se zemlji probuditi. Ja neću da živim u toj zemlji. I tada, 97. sam rekla, ja u ovakvoj zemlji neću da živim. Neću da živim u zemlji koju vode ljudi koji su kupili diplome. Hoću da živim u zemlji mladih, obrazovanih ljudi. Tada sam govorila ovde svojim gimnazijskim đacima. Danas je ovde u ovoj masi moje dete. Hoću da živim u zemlji u kojoj svako dete ima istu šansu. Pre svega šansu ne da podmićuje, ne da korumpira, nego da svojim znanjem osvoji znanje, da se obrazuje i da živi kao svako normalan i čestit u Evropskoj uniji. To hoću. Hoću da budućnost dođe za sve. Da svako dete ima šansu da ide i u vrtić i u srednju školu i da ova država, baš kao Smederevac, subvencioniše obrazovanje i svakom siromašnom da kredit da upiše fakultet. Hoću da 2020. godine 40% ljudi ovde budu visoko obrazovani, ali ne na mućku, nego na svoje znanje i na svoju pamet. Nemojte da mi kažete da ne može, jer može. Mnogo toga se promenilo od 97. do danas, od 2008. do danas. Mnogo je ovde među vama čestitih i pametnih ljudi koji su sa svojih 10 prstiju mnogo uradili. Ja želim jednog takvog da vam predstavim. U Kragujevcu živi mnogo malih privrednika. Ljudi koji su se odvažili da sa svojih 10 prstiju počnu svoj biznis, podignu svoju porodicu, ali daju šansu i nekim drugim ljudima. Predstavljam vam Milenka Maraševića, vlasnika firme Pink Panther, čiji se proizvodi prodaju danas u više od 15 gradova u Srbiji. Ja se nadam da će se prodavati u Evropskoj uniji. Milenko, dođi! Hoću da vam Milenko, a ne političari, kažu svojim primerom
Tako je sve moguće kad znate šta od života hoćete. Počelo je pre otprilike 6 godina. Svoj posao sam krenuo sa porodicom, sa svojim sredstvima. To je bila jedna mala firma koja je imala mali posao. Međutim, danas su stvari mnogo drugačije. Grupa Pink Panther sa saradnicima iz Užica, mesni kombinat Mota, je napravila jednu jako ozbiljnu i veliku priču. A to je dokaz da ljudi samo radom, a to je najveća snaga, mogu da ostvare velike stvari. Grupa Pink Panther sada trenutno u Srbiji zapošljava preko 500 ljudi, svoje radnje ima u preko 15 gradova i smatramo da je to naša snaga. Još jedna stvar jako bitna. Veliki posao da bi opstao, potreban je vetar u leđa. Mi mali privrednici smo raširili svoje jedra, očekujemo taj vetar i ja mislim da je to put uspeha i rada. Da, ja mislim da ste rekli ono najvažnije, da je put uspeha, da oni koji vode Srbiju slušaju svoje ljude, da im pomognu, a da oni budu odvažni i hrabri i ispravno izaberu. Hvala Milenko, želim Kragujevcu mnogo ovakvih ljudi.